Prvi Ćira stigao je u oblaku pare uz muziku i kanonadu u činovnički srpski Sibir, ostavljajući istoriji Kiridžije koji su do tada jedino saobraćali planinskim vrletima i uveo užički kraj u svet. Život se tako drastično menjao u onim mestima gde je pruga urađena. To je bio jedan veliki napredak, jedan veliki preporod. U svoje zlatno doba Ćiro je vozio po redu vožnje, gotovo da se sad po njemu mogao navijati i u poređenju s našim današnjim vozovima nije bio ni spor, niti je nedostajalo putnika. Išao je između 30 i 40 km, zavisi da li je to bio brzi, da li je bio putnički, da li je bio ubrzani. Znači imali su 3 vrste vozova. Pre jednog stoleća Ćira je užički kraj poveo u Evropu i u svet. Kada se pre deceniju vratio, čitav svet doveo je u Mokru Goru. Najlepša stara pruga na kontinentu učinila je Mokru Goru planetarno poznatom, neodoljivo nostalgijom privlačeći putnike sa svih strana, bez obzira na zemlju, jezik, uzrast. Stigli su nam prijatelji iz Rusije, nas je 20 ovde i rešili smo da ih sprovedemo kroz Srbiju da vide kako je ovde i jednostavno mnogo znaju o istoriji Srbije i želeli su da posete i Ćirin voz. Učinka ruši... Veoma mi se sviđa, gostoljubivi ljudi, naši divni prijatelji koji su nas lepo primili, sve je dobro. Bili su nestrpljivi pre nego što je voz krenuo, jedva su čekali da krenu. Ja mislim da je ovo ispunilo sva njihova iščekivanja. Lepa. Lidela mi se prvi put u vozu i dobro. Udavna. Vi ste vozili različite lokomotive, da li se Ćira nešto razlikuje od drugih? Naravno da se razlikuje, za njenu pripremu treba 4 do 6 sati, pa tek posle raditi na vozu. Ćira se tako po drugi put vratio u užički kraj, dovodeći samo u prošloj godini 80.000 putnika.